Pozdrav, moj ime Ćutolog, javljam se iz Portoroža. Sad je negde 2:30 ujutru i vraćam se iz kazina kao i svaki dan, manje više. Glavna stvar je danas šta je bilo, toko me je htelo, znači toko sam izvlačio 20 kečeve na blackjacku, rasturio sam bukvalno, znači šta god sam hteo, bukvalno imam 3, posle dobijem 8 i onda dobijem sliku, znači 21 non stop, onda dobijem 5 imam, pa onda izvučem 6, pa onda opet sliku i sve u tom stilu, ja ne znam, imam sliku, dobijem keca, posle dobijem blackjack. Znači, to je totalno ludost bila, gde su ovi šizeli, poludeli, neće da igraju sa mnom, ne znam, čekaj da se promeni diler. Ja sam mi pozvano, au, brate, dobro mi su prebili da su neki ludaci, brate, posle mi pretili, kao šta ti nama naše pare uzimaš, a bukvalno sam ih sve odro. Svaki je otišao isprašen kući, znači sa mnogo manje para nego što je došao. Bukvalno, baš dosta je uzimao sam im se love za sve pare, zaradio za kazino, znači koliko para sam zaradio za njih, opet za njih, ali dobro, nema veze, i eto to je to, znači bukvalno kako sam igrao sada, odnosno nisam ja igrao, ja sam mašina za izvlačenje karata u stvari, nisam ja ništa igrao i ja samo radim što se kaže, ali onako cool je, zato što nekada ne mogu pogodim ništa, se idem preko 21 i onda uvek gubim i onda sad ovo mi je bilo simpatično, kao eto derem, a ništa ne radim, samo derem, bukvalno. To je bilo ludački, ali dobro. I sviđa mi se to što sam se nekako opustio, postao sam nekako brži, imam taj neki osjećaj da sam brži i to mi se sviđa, brže mi ide račun, opušteniji sam, nekako ne razmišljam, posebno danas, baš sam dosta radio i onda baš ali više volim kad radim nego kad sedim i gledam u prazno, čekam da neko dođe, to mi više odgovara i super mi je bilo, neću da kažem jeste se namuči ali bolje mi je, brže mi vreme prolazi. I onda dok sam tako radio, nisam uopšte ni razmišljao, totalno postalo mi je nekako rutina, jedino kod onih manjih kad ide 2, 5, 6 i tako dalje, te karte kad se zaređuju, tu moram da pazim i kod isplata isto moram da pazim, tako da je tu oprezno uvek, ali dobro, naučio sam već polako, mislim da ulazim u štos, što se toga tiče, nisam ni mesec dana ovde, ali mislim da je već bolje i kad bude sigurno mesec dana, mislim da ću mnogo bolje da se snalazim u tim pričama i to. Otvaranje i zatvaranje stola takođe ide bolje, tu se isto bolje snalazim, još to treba da vežbam, ali mislim da mnogo bolje ide nego pre. Tako da eto, vreme je pokazalo da ipak što kaže trud i radi i naučio sam da brojim do 21 na slovenačkom, to je skoro kod nas, samo što oni broje 20 kao 1 u 20, kao 1 in 20, 2 in 20, kao 2 u 20, kao Nemci, znači taj neki fazon. Malo čudno da se navikneš, ali posle nekog vremena kad to radim stalno, onda mi sve jedno na kom jeziku i na kraju i na kineskom ću da radim to, ali dobro, ne veze, može, lako je to. Znači samo je bitno da izračunaš u glavi sve jedno ti je koji jezik govoriš. Eto, toliko za sad, znači o tome, eto, ukupno eto bile su te zezalice oko blackjacka i ovo sada što sam malo, eto i naučio sam malo da izgovaram neke tarzanske rečenice na italijanskom, bez pola fali, sve one rečice i ostalo, ali glavno je da ima nekog smisla. Mislim da ću se snaći ubrzo na italijanskom da govorim nešto, biće to dobro, mislim da daje polako rezultata to što se mlatim ja s tim. Eto, toliko i pozdravno i pričamo o sledećem prilikom.